obratimo vama, prvo moj profesor Čeda Kesić, hoće reći par reči, pa ću poslije nešto ja malo da reknem i tako. Evo, dajem reč na profesoru Čedi. Dobro, hvala. Vam kažem, imam veću tremu od autora. Odavno nisam vidio na nekoj izložbi ovoliko puno sveta. I ako je poverovati, nadam se da nijedna od ovih slika više neće ostati u ateljevu. Najbolje. Dobro, evo, dobroveče svima na ovom vrelom proletnjem danu. Stvarno je toplo. Ja neću dugo. Reći ću nekoliko reči o Saši Alimpiću. On je studirao fakultet likovnih umetnosti Srpske pravoslavne crkve na odseku za konzervaciju, restauraciju i zidno slikarstvo. Znam da je dugačak naziv, ali otprilike tako nešto. U početku svog stvaralačkog opusa Saša je radio u mnogome na ikonografiji, freskama, a ovdje se sada pojavio sa jednom sasvim drugačijom tematikom. Ima slikara koji često i u različitim prilikama izlažu i onda kada za to objektivno i nema potrebe. A ima slikara koji se jave da nešto pokažu onda kada zaista za to ima razloga i kada imaju da kažu nešto novo. U ovu drugu grupu slikara spada Saša Alimpić i ova izložba koju ovdje sada imamo prilike da vidimo pripada toj vrsti slikarstva. Kao što u plakatu piše, čini mi se da se tu negdje spominje radost života i dokolica. I dokolica koja je kreativna, kreativno, kako da kažem, narativa. I u toj dokolici mogu da se rode najlepše moguće stvari. U ovom slučaju dokolica je nešto što predstavlja likovni dnevnik, tako bih rekao, Sašin likovni dnevnik u kome on beleži na svojim platnima ne rečima nego bojom i crtežom svoje utiske u prostorima u kojima je najradije boravi. Nemojte da shvatite u pogrednom smislu, kafana je kulturno mesto bilo i ostalo. Tu su naravno sažeta mnoga poetska, vidi se po meni, mnoga poetska viđenja i događaji. Tu se prepliću razni ljubavni susreti, tu su muzičari i uopšte jedna atmosfera koju pretpostavljam da smo svi manje ili više imali priliku da doživimo. Ono što smatram jako važnim da se kažem još ovo, da je ovdje postignut jedan značajan i zavidan likovni izraz, jedna posebna, kako da kažem, vrsta rukopisa za kojom svaki umetnik treba da teži i to je ono što je najdragocenije. Kolorit je ovakav kao što je u stvari priroda našeg večerašnjeg autora, znači vesela, razdragana, šarena, koloristički zaista u najboljem smislu izražena. Evo, toliko. Ovaj drugi deo će biti pretpostavljam zanimljiviji kada se budemo tu susreli sa ljudima koje tek treba da vidimo i da se malo ispričamo ispred ovih platana. Ti si tu, hoćeš da objasniš neke delikatne situacije koje mogu da budu zanimljive za našu publiku. Eto, toliko. Hvala vam. I samo kratko, kao prvo zahvalio bi se Čedi na ovom lepom, slatkorečivom govoru koji mi prija, naravno, pošto je on moj prvi profesor kog jako poštujem i jako mi je drago da je došao, eto, da mi otvori ovu izložbu. Ova izložba je meni jako značajna i u stvari je sažetih 3-4 godine intenzivnog nekog rada i razmišljanja, tako da sam ja teo, eto, došlo je vreme da se to prikaže negde, ali u mnogo je značajnom tom smislu. Ja sam se zaista dao, onako, prvo i formati su malo veći, malo su zahtevniji,
i teme su raznorazne. Sve u svemu, eto, ja sam to napravio kako sam napravio, vidjet ćete, pogledat ćete neko vaše mišljenje i sud, steći ćete, jeli? Ali ono, i sad ovo drugo što bih htio da kažem, htio bih da pozdravim sve i da vam se puno, puno zahvalim. Ja sam očekivao da će biti ljudi, ali baš ovoliko da će biti, nisam očekivao. Zato vam hvala, to mi mnogo znači. Pre nego što zamuknem, želeo bih još da se zahvalim mojim prijateljima, oni su navedeni tamo u katalogu, da ih ja sad ne nabrajam ovde, piše tamo u katalogu, moji prijatelji koji su mi mnogo pomogli u raznoraznim stvarima i delovima, bez njih ja ne bih ovu izložbu izneo ni približno ovako lako kao što sam izneo. Znači, vama hvala prijateljima i vi ćete se prepoznati ko je u tome, u toj celoj priči. I još nešto bih rekao, nešto sada malo decidnije ovako. Postoje ovdje dve slike u ovom opusu celom. One su označene srcima, to ćete vidjeti i pored naslova stoje. I te dve slike su namenjene pod jedan organizaciji za zaštitu protiv raka, za borbu protiv raka grada Pančeva. Tu treba da je Mića, ja mislim da je došao. Ako nije, nema veze. A druga slika, koja se zove Gajdaš, je namenjena našem dragom prijatelju Nikoli, koji je oboleo od leukemije, koji se eto leči od toga, nekako da će Bogu uspešno. Tako da su te dve slike označene i to je u slučaju kupovine te slike kompletna sredstva, znači 100% sredstava ide Nikoli, odnosno ide društvo. Bravo! Ja ovo nisam rekao sad da bih nešto bih to napodrilo, to prosto je važno obaveštenje, tako će pre da se i ruku na srce praktično rečeno, pre će se prodati, jer to su sredstva za ljude kojima zaista treba pomoć. Znači, u slučaju da te dve slike budu prodate, kažem, sad će biti sa sredstvima. Tamo imate na naslovu slike, ispod ima veliko crveno srce. Tako da znate, to su te slike. Toliko od mene. Sad bih zamolio Boru ili gospodina Glovakova da kaže par reći o tome. On je bolje upućen u to šta znašava s tim momcima. Poštovanje, dobrodošao. Nismo se dugo videli. Hvala puno, Sale, koji ste pomogao ovu akciju. Hvala Bogu. Mi smo prošle godine pravili istim povodom. Nažalost, nema dovoljno sredstava i Sale se odazvao i ove godine i hvala puno u njihovo ime. Hvala. I još da kažem da mu se zahvalim jer Sale je naša pomoć i suorganizator umetničke kolonije u Crepaji koja sad je četvrta godina i on je tamo jedan od stubova te kolonije i uvek pomaže tako. I za nedelju pozorim. U nedelju imamo humanitarni koncert za malog Nikolu u Crepaji. Biće rock'n'roll od podne do ponoći. Rock'n'roll biće 10 grupa iz cele Srbije koje će svirati i sam prihod će ići tamo. Prošle godine smo skupili skoro 200.000 dinara na iznenađenje i na radost, jer ipak što dokazuje da smo solidaran i ipak normal narod koji je sklon da pomoći. Naravno. Mića nije tu, ali nema ni veze, ta slika njih čeka pa ih čeka. Tako da, eto, još jednom kratko, puno vam hvala što ste došli. Pogledajte slike, tamo izde posluženje, neko skromno, šta ima, ima, sve je naše, možda popijemo sve. Izvolite pogledati. Bravo, bravo. Ja kažem da je to prestiž, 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 da je to pr
Znači, dobro je, sve je to vredno. Ja sam sad došla pre par dana i na Facebooku sam videla izraz, za malo da ne dođem. Zaboravila sam izraz. Tako sve je malo. Da li ga negdje? Puno, puno, puno. Od ukoliko je bilo ovoliko naroda, nije nam uđe u pijenu.